Marija Šerifović je krajem 2023. godine dobila sina Marija uz pomoć surogat majke. Priča o njenoj borbi za potomstvo uključuje mnoge izazove, ali i njene lične refleksije. Muzička zvezda Marija Šerifović krajem 2023. godine dobila je sina Marija uz pomoć surogat majke. Jednom prilikom Marija je svoje iskustvo podelila sa javnošću. Marija je istakla i da li želi još jedno dete, a ovo su nepoznati detalji o njenoj borbi za potomstvo. Sam početak je bio težak na način prihvatanja šta ne može da se desi, a onda kada sam prihvatila da je to jedini, najispravniji i najzdraviji put, sve je išlo za poželeti. To je jedan put o kom ni sa kim nisam razgovarala i jednom ću ga stvarno ispričati, makar uzela kameru i snimala samu sebe. Počela je priču Marija Šerifović, koja je nedavno sinu proslavila rođendan, pa nastavila. Pitaju me ljudi da li želim još jedno dete i iz ovih cipela mi sada to ne pada na pamet. Ali zbog puta, da, opet bih. Znala sam da u ponedeljak i utorak snimam Zvezde Granda, u sredu da otputujem u Ameriku da bih u četvrtak bila na pregledu, u petak krenula nazad, sletela u subotu i otišla na koncert. Nisam želela da propustim nijednu kontrolu, a za tih 9 meseci svi znamo koliko ih ima. U Americi je to daleko delikatnije, tako da sam znala na 36 sati da odem, da budem na svakom ultrazvuku, svakom pregledu, istakla je pevačica. Doktor koji je vodio trudnoću mog sina je mađioničar. Pevačica je otkrila kako je tekao početak ove procedure. U februaru mesecu odlazim u Ameriku sa mamom, koja je pre toga imala neku svoju mikrooperaciju karcinoma dojke. Ona je u oporavku, ali ide sa mnom. Stižem u Los Angeles, kreće stimulacija, stigao paket ovoliki. Šta da radim sa tolikim lekovima? Ja sam sve to pročitala sa lekarima, dali su mi instrukcije. Nije mi bilo dozvoljeno 15 sekundi da promašim tada, da dajem sebi terapiju. Budila sam se u 2, u 5 ujutru. Moj doktor koji je vodio trudnoću mog sina je mađioničar. To je čovjek koji je porađao od kraljevske porodice u Velikoj Britaniji, pa nadalje priča Marija i nastavlja. Sve je to spremno, ja treba da krenem sa injekcijama. Budim se u 5 ujutru, ja spavam u sobi, Verica u dnevnom boravku. Trese me neka zima, ja izmerim temperaturu 39,9. Kažem, Bože, šta radiš ovo? Šta sad radiš? Šta si smislio? Odem da uradim test, imam koronu. Moja Verica ne ruje u koronu, ona je išla po Americi i vikala da me je ubila promaja. Ali to nije moj strah najveći, što imam koronu. Moj strah je najveći ona. Zato što je ona gotova. Ako odobije koronu, obustavljamo odmah sve. Možemo samo da idemo da kupimo parcelu. Ja sam jela šta sam stigla, vitamina pila, gutala, radila sam testove na 2 sata. To je hipotetički ponedeljak, a sljedećeg ponedeljka ja moram da idem na zahvat. Počinje meni da bledi test, doktor mi kaže da počnem. Ja sam samo rekla, Bože pomozi, ubiću se ako budem ovo morala ponovo da radim. Počela sam sa terapijom, budim se sutra ujutru, Verica ima koronu. Ja joj kažem, majko, izdrži kako znaš, a pritom žena prošla Golgotu, svoj haos. I u svemu tome, u toj muci, ja se nikada više nisam smejala i bila pozitivnija, vedrija. Sutradan zovem kumu iz Kragujevca, koja treba da sleti da bude sa mnom, i ona mi kaže da ima koronu. Ja ne znam šta je to, hoću da se ubijem. Kuma je stigla, nas 3 sedimo u stanu sa 3 korone. I sad mene muči da li će mi korona proći do tog prvog ultrazvuka, jer neće da me puste, radit će mi test. U nedelju odlazim u prodavnicu, kupujem sve testove, 15 testova. Guram, brišem, svašta. Gledam, nema, pa palim lampu da vidim da li je sigurno. Ja sam stimulaciju obavila uz koronu, rekla je Marija Šerifović u telkastu. Imali smo 21 zdravu jajnu ćeliju. Marija je čula strašnu priču pred sam zahvat. Sve je prošlo kako treba i dobili smo apsolutno zdravih 21 jajnu ćeliju. Ovo nisam ispričala nikome. Suština je bila ta da je sve bilo u pozitivnoj energiji.
jer ako vam glava nije bila na mestu, ništa od toga. On kad se rodio, ja imam snimak. Možda i ne prepoznajem sebe, neke sile mi drže noge, ruke, on lep, prelep, kao da su ga prvo okupali pa mi ga dali. Zalizan, viri neko zeleno oko. Nakon 2. minuta počeo je da se smeje i do danas nije prestao. Ispričala je Marija i dodala. Kada sam ja otišla na svoj zahvat sa jajnim ćelijama, ispred mene je bila neka žena i sad je druga žena na šalteru, pita koji joj je ovo put. Ona izgovara da je 13. Pita je koliko je doktor uspeo da izvadi jajnih ćelija. Ona kaže 1. Kad sam se ja probudila, doktor me je potapkao po kolenu. Rekao mi je, čestitam Marija, imamo 21 jajnu ćeliju. A u mojoj glavi, šta 21, šta da radim sa 20 dece? Procedura nakon toga je oplodnja pa se čeka 5. dan da se vidi koliko je njih uspelo.